Dobro jutro, dobar dan. Bolje vas našli. Danas idemo u našu matičnu državu. Šalim se, ali idemo stvarno u Mađarsku. Idemo da obiđemo jedan veliki zoološki vrt, tamo nikad nismo bili, bukvalno je pored nas, tako da vas vodimo sa sobom, možda iako se vama svidi da i vi posetite. A, ušli smo u moju matičnu državu, to jest u našu matičnu državu, se mi šalimo. Super, na granici nikoga nije bilo, mi smo bili prvi jedini, tako da verujemo da će onako biti lagan dan, da nikoga nema da nas blokira. Da si ti osjeći kao najnuli turist sad, kao u sred zime dolazimo u zoovrt, a tu smo pored nikad nismo bili ranije. Bukvalno, i sa što najgore, nemamo uopšte forinte, tako da ako ne primaju katete ili eure, onda moramo negdje da razmenimo pare, znači propali smo. Ništa, bar će biti zanimljivo. Iskreno, očekivao sam da sigurno primiju kartice, a sad ne znam, onako djelo je malo tužno je ulaz. Možda i ne. Primaju kartice, to je podjedan, to je jako bitno. I iskreno, laknula nam je i možda se kupi hrana za životinje, tako da smo uzeli, čini mi se da je onaj kikiriki. Jel? Da, ajde vidimo šta ovdje ima. Inače, nas imala želja da slikamo ovdje, da ona bude, ne što budeš kročitelj zmija. Sada ja namjera tu zezam. Slikamo ovo sa Samsung S22+, naravno. Ajmo naći, na smej se. Prejake su slike. Ovog majmuna mi nemamo kod nas, u zoološkom vrtu. Boga mi nema. Ovo je neki majmun specijalac. Vidi kak' neki brkati. Pingvini! Nemamo ni pingvine. Nemamo. Nemamo. Jaaa. Što imaju lije baze. Mogu ti reći da je baš dobar bazen. Šta je fora? Ovo nisu pingvini. Pa nego šta je? Jel' jest pingvin? Jest pingvin. Jel' pingvin? Pingvin je samo malo čudan. Mi ne znamo ni šta je pingvin. Nije pingvin, je samo malo čudan. Skontak sam, pingvini su sa Galapagosa. Znači to su neki malo drugačiji pingvini. Ali kad se lijepo namestuju, deluju mi isto kao svaki drugi pingvin. Deluju mi kao da je napolju. Ogroman, ogroman je. Aha. Da li možemo ući ovdje, ne znam. To su krokodili. Znači sam otvrnim vrata onoma krokodili. Nije se plašim, iskreno. Ajde, probamo. Zatvoreno. E, dobro je. Možda i bolje. Možda i bolje. Ne znam, da li vidite leoparda. Zoomirat će svaki u postprodukciji. Ogroman je. Eno, dva. Ogromni su. A su se mi imao išli kao u filmu. Imamo neki utisak da je malo loši obezbedjen ovaj zoovrt. Malo strahujemo za svoju bezbednost. A to je možda samo subjektivno. Moguće. Pošto mi baš nismo neki eksperti za sigurnost naroda. Šli smo u neki deo da se ugrejemo. Jebe, baš zima. I ovdje su neki mali pacovi ili šta li ovo? Ćelavi pacu. Užas, moram ovdje uslikan da pokažem mami. Kak je gadan, brate, stvarno. Jer mam inače voli ove ćelave pacu ili šta. Pogled, užas. Ovo je jako strašno. Ovo je jako strašno. Nikad da se spavaju. To je fino topo. Da, djelo da je baš onako udobno kao fazon. Ko je ovaj? Pa ovo, boga mi, veliko. Ovo je neka guštara. Ovo je vjerojatno sad mali ovdje, ali ovo djelo je kao veliki guštar. Naca hejte paca, ovi su baš lijepi, šta hoćeš? Ovdje nije nema ničeg ko zna šta je pobjeglo. Nije isto paca, očinio neka tu je. A gdje je? Pa tu je, negdje sad tu je. A možda je prošli iz one rupe vamo. Razumeš, tu dođu da jedu. Mogu te reći da ovoga nema isto kod nas, jel da? Pa ima neka izvidnica, ali ne može ovako blizu i nema... Ali imaš žirafa kod nas ili nema? Tri žirafe, mislim ovo je. Uuuu. Pogled što jede koru od drveta. A još ostavljaju da ne može da jede, ipak jede. A kada Žiko? Sebi živo pojao što nije dozvoljeno. Preslop. A ono što je dozvoljeno iz dede. Ovaj garan žirafa se zove Žiko. Još što bi ja volio imati žiraf. Ne razumijem zašto. Ja moraš mi slikati pored žirafa. Ajde. Pa normalno, ako ćemo sad sa žrafom, mora žrafa da se vidi. Žrafa! Ja što bi ja volila svaki žrafu. A volila bi samo prvi dan i drugi dan da bi plakala svaki noć i kući. Je li tako? Da. Je li ovo crvena panda? Nije, rakun, brat. Rakun, kako može biti crvena panda? Red panda. Je li jeste? Gde si? Crvena panda? Da, nisi to nikad video. To mi je kao neki rakun. Evo je. To neka mačka nas. Ma to je crvena panda. Danas mi imamo da hranimo. Please do not feed. Aaaa, pa što? Pa vidi, snimi koliko je slatka.
Bože, koliko smiješno stvorenje. Ovo isto nema kod nas. Nema, ima u Beču. Jedna grba Kamila, odmah se pomamila. Kao ti ima ovaj frizuru, ovaj sam. Daj, naco, brate. Sada kažem, imam frizuru kao Kamila. A baš su slatke. Ćao, Kamile. Kaže, ti znam se, ima govoriš čao. Moram da se kontroliš. Širkan. Uuu, ali dobro hrane ovdje, čovječ. Pa baš su ogromni, da. Vidi. Sada su se malo uzbunili. Naci upravo rekla da nije koza obična, nego je djavolja. Pa pogledajte kakva je. Šta, obična koza? Kod je volak neki. Nije, samo idu malo nazad, nazad je idu ove. I tako rogove. Je sad crna, ima rogove, kod je voljak. Leski monal. Meni ovo dele, i ovo isto nema kod nas. Dele mi kao neki paun, samo. Planinski paun. Namjestio za slikanje. Možda ga možeš raniti. Jel piše negde please do not feed animals? Ne, piše ajde dajmo da jedu. Šta ako me ugrize? Čim ište ugrize? Vidiš da bi zna. Joj, aj ti. Zva, zva, pa da nemoj mu tako. A lepo mu daj iz ruke. Joj, Saki, ne smiješ tako. Nemoj samo da pojede karton, pa se mi budemo krivi. Čekam, nemoj karton. Jel uzo? Uzo je, vidi. Jel jest? Jest, jel fino? Ćeš mu dati iz ruke? Jel fino, Kari? Ne znam, izdiže ruke posle. Šta će posle ti? Ejoj. Jel malo, Bambija. A jako je dobar, a ne znam, ja smijem pomaziti. Pomazi Bambija. Jel smijem? Smiješ. Nije on je samo dolaga. Ej, ti mu daj. A ćeš mu ti još malo dati da ga ja pomazim? Jel smijem da te pomazim? Dajmo jednom rukom, drugom ga mazi. A to je srndač. Pa šta sad srndač ima ga i u žerniku, brat? Nacu, ako si hranjenje srndaća. Pa šta ako srndać bude besa na mene? Neće, daj Bambi malo, ajde. Ajde, izvoli. Brzo dok nije došli srndać. Viš, on ode zbog srndaća. No, boji se. Boji se. Onda ništa. Ko je jač, taj jede, nažalost. Je, afrički nosor. I pogled koliki je. Nije, je li indijski, šta piše? Indijski. Indijski. Koliko je ovo slatko. Da nije ograđa, mi za plako. E, ćemo da izumiramo. Tako su nekako. Simpatični. Je li to mjauče srna? Ne, neka ptica, brate. Aha. Mjauče srna. Izvinjavam se. Evo, lavi lavica. I baš lepo izgleda. Baš su lepi. Mislim, pogled je ovo. Znači, južnoafrički beli lav. Nera ga lavica. Tako isto mene kad naca nervam da je tako isto režim. Naca, to je nilski konj. Eto, to isto nema u Subotici. Hipo. Vidiš se smiješan. Hipo, hipo. Ne, mislim da nije. Pa nilski konj piše, ovdje nilski konj, brate. A jeste, hipopotamus. Životinja koja se najviše smeje. Mislim da je malo nervozno što je sam. A njega smijemo hraniti? Ja mislim da ne, jel da? Koga? Pa hipa. Pa ne može prići, kako će ga hraniti? A jeste. Jako velik prostor. Viš da prekrstio nogu. Su neki zeče tamo s njima? Jes. Ali oni mogu izaći gdje god hoće. Posto nije ograđeno. Da zec ne može zeći. Evo, ovaj tempel je tempel od slona. Gledaj, Naca, ova te čeka. Moja koza. Ova te snimila koza tvoja, vidi kako te čeka. Koza za smirnjima. Ovo je jarac, nije? Pa jarac koza, to je što ih si izjava. Vidi ga. Piše, you can feed us with zoo food. Aha, kako se da hranim? Joj! Dajmo. Joj, znači da napravim pometnju, jel da? Aha, Naca hrani zoo food, to je to. Eto, nema više zoo food. A ima još malo, ajde. Joj, sorry, nemam više. Bye bye, kozice. Šta je ovo, neki mini majmuni? Mini majmun? Da, ovo je marmoset. Ja u životu nisam vidio. Aj, aj, baš gadan. Ne, nisam mi lepši. Jeste, mali me, uvi kako skače. Ti gada, materi. Ovom kad bi napravili kikice. Ovo je jako sva smiješnja. Evo, naravno štuka. Stavim se, nije štuka, vjerovatno. Pirana? To je pirana? Mislim da su pirane male, neke ribice. Mi smo jedno vrijeme ozbiljno razmatrali da kupimo aru, ali smo odustali. Evo, ovakav bi bio da smo kupili. Mi smo htjeli više plavu, ne? Daj mi sad je plavu, kao stuber. Prelepi su. Puma? Ona je onako dosta mala zapravo. Naspram svih ovih mačaka. To je naša obična mačka, samo velika. Da, to sam baš htjela da kažem. Baš lepa mačka. Crveni ibis. Smešan. Verovatno je to rozo mužjak, a ovo su ženkice. Baš su slatki. Lijepa život. Tapijac. Ovoga smo mazili za ovog kvrta koji smo radili jedan. Baš je velik. Ja nisam radila.
Kiša, ali je tapir, ja mislim da jesu 100% lična. Jesu tapiri. Ona me smiješa svinjice. A gore je neki veći. To su ovi mane veći smiješni. Pogledaj način te kralje, dođe ga više. Joj, mazio bi se verovatno. Džinovski mravo, je iskreno trgla sam se. Se vidi? Vidi. Užas. Nije mravo da nikad... Ali nešto jako nervozan. Nisam nikad vidio džinovsku mravo. Nikad, ali jako je nervozan. Traže mravo, jaguar. A neće nam priđe. I bolje. Crna mačka. Vin turong, jeste. Neka gadna mačka. Da kao neki rakun. Kao neki rakun, samo mnogo, mnogo gadnije od rakuna. Nas, popodne. Ne interesujete me smrtnici. Nas, vidi arsa. Beli arsa. Nisam videla belog magarca. Tvoj običan magarac, svaki drugi. Kakav onda naš? Ha, magarac isto. Da ti napravi predstavu. Gde si, dabar? Mislim da je on nikad nisam vidio uživo. Nije. A to je vidra, bre. Vidra? Dobro, treba biti malo deblji. I veće, verovatno, i brkove ima. Ušli smo u kola, iskreno crkli smo. Baš vredi doći, ima svašta što nema u Subotici. Također, kad ovako idemo na ekskurzije, baš mi mnogo znači što imam Samsung Galaxy S22 Plus, zašto pravi stvarno super slatke baterije, traje ceo dan, brojim i korake i onako baš dobro me služi. Koliko smo koraka na što će kažem? Ajde, čekaj. 5343, a delo je kao... Da, ja očekivala 9. Sad ne znam šta ćemo, sad ćemo se dogovorimo da ćemo Moroholom ili nećemo. I onda vam se jadamo. Ovdje smo stigli u rasadnik, ali s obzirom da smo svaki ja pričali u isto vrijeme, zvuk nije dobar, tako da vam sad snimam naknadno šta imaju u rasadniku. Ovdje nemaju to drvo što nam treba za šumu. Stigli smo u drugi rasadnik, ali tu nema nikoga, sad pokušavamo da nađemo nekoga. Stigli, istovaramo našu šumu, buduću. Jednog dana kad budemo imali šumu, da znate da je sve poteklo iz ova dva džaka. Stigli smo kući, nešto fino miriše, Naca kaže izaziva me u pravilnju burgera. Ne znam što to znači, ne znam kako što to izgleda, ali sad ću vam pokazati i sigurno sam da znam već ko je pobednik, ali ajde da se ne hvalim, da vidimo ko ćete pobediti. Naco, lepo izgleda. Znači imat ćemo ovako neke sastojke i takmičenje može da počne. Imamo sve spremno za pravljanje burgera, a pošto sad imamo novi kanal sa kuvanjem i uvijek mi fali nekih kontenta, šorcova, prvo će svaki da me snimi kako pravim burger za šorc. Druže, burger gori! Ne, tamo na to, brad. Vidiš ti s kime ja radim, i sa njim, i sa njom. Meni je ovdje logično, je kao što. Reel smo snimili. Sad se bacamo na takmičenje burgera. Ja se nadam da će sudija biti na moje strani. Uglavnom burgeri koji svi vole to su pavlaka, meso i majonez. To je ono, aj kažem, proverna kombinacija. I salate, imamo samo jednu vrstu salate. To nemamo neki veliki izbor. U stvari, zaborav stavim majonez. Ja se izvinjam, so sorry. Iza mene se nalazi tajanstveni Remzi. On je najluđi testirač hrane u Novom Žedniku. Inače, jako se bojim, pošto on sve ocenjuje, ništa mu ne odgovara, jako je ljut. Kao ne iz idola, kako zove, ne iz idola, nego iz onih... Kako zove na emisije kad je procenio? Ja imam talent, kako zove onaj onaj što nikoga ne voli, tako je ovaj, nikoga ne voli. Pa bit ćemo tihi da čujem šta kaže. Burger broj 1. Nekad nisam nije toliko sveža. Izbor sastojaka je poprilično dobar. Salata bi mogla da bude svežija. Sad ćemo da radimo presek. Da, zna se. Meso nije izbečeno kako treba. Ne znam da li se sudi uopšte da probam ovako nešto, ali ajde. U moje vrlo nisam ja veko meso na te. Ne. Odvratno.
ovdje ubači neki chili sos. Vidim da niste imali baš neki veliki izbor sastojaka. Salata je ista. Pretpostavljam da meso isto tako nije na propečeno. Ne vjerujem da će biti bolje ovaj put, ali ajde probat ćemo. Malo bolje. Vjerovatno zbog ovog pikantnog sosa. Ali, nije nešto što bi jeo uopšte. E sad, pošto se nismo proslavili, sad ćemo da vidimo ko može brže da napravi burger. Ne brže, nego imamo 10 sekundi. Imamo 10 sekundi, pa dobro da. I ko šta napravi, to je to. Ja ću da ustanem. Ajoj, čekaj, ja neću ustati. 3, 4, sad. Ne, stani! Steklo ti vreme, Naco. Ova lepinja nije bila tu. Bila je tu! Mislim da je lagala, a sve jedno vidit ću šta kaže kolega Remzi, da li valja, da li ne valja. Ne znam kako će da reaguje. Dakle, da počne. Malo više salate, to svežije. S obzirom da su napravili ovaj burger za 10 sekundi, ja ću da ocenim 3. Dvojka. Dvojka. Sve isto, samo vidim da dupla lepinja. Što je bilo vara, ali ne znam, možda što se iznenađa. Malo bolje prošlo. Čekaj. Iskreno, ja sam pobedila. Ucrnjena slika. Ali ono, loše se osjećam. Ja se to idem, idem kući spati. Bukvalno. Nemam više ovo. Bukvalno, moramo naći neke blaže ocenjivače. Idem kući spati.